Ja spušćam onu tablju na onu stolicu i prst turim u jara. Na čovjek je čučno, pa kad muškarci čučnu, ono dolo malo spanu lače, bude onaj jarak. I ja prst, ja sam zakrhala prst. Znaš kako je on skočio, meni je prst i odol još duže otišao. Ništa beše šira. To, tako. Da budeš, da ne budeš sama. Ja. Ja sam primijetio, prošli put sam pričala da si jak veliki ljubitelj ovih šešira. Jesam. Htjela sam da ponesem. Ima onaj prošli put kad si stavljala ono šešir, bio je zrće pisalo. Ono si kupila tamo u... Ne, ono je čirka kupila tamo na zrćetu. Ja u Hrvatskoj. To ti je tamo čuvene diskoteke. To zna za to cijeli svijet. I evo vidiš koliko imaš, da svaki dan stavljaš po jedan, nikad neće biti isto. Kako mi stoji? E, moja odmana, da je to meni bilo kad sam bila mlada, a sad, prošao voz. Nije, ba, kako prošao? Ovo je sad idealno da se nosi u ovom vremenu. To ja da sam obukla u svoje vrijeme, kad sam imala želju, ja bih mislila, ja sam centar svijeta. Boga. U tom vremenu nisam nosila šešir. To bi moja mati meni zapalila na glavu. I života mi bi. Hitla bi benzina i zapalila. To bi njoj bilo katastrofa da si stavila na glavu. Otac ne bi otac je. Mati nije to nju odgovaralo. Mu nije to ni bilo. Ja je molila. Otac nam nije dao nosit hajlinu. Čekaj, mi počinjemo snimati. Počeli smo. Pa ćemo tam pozdraviti gdje svoje naše gledalce. Hajde, pozdravimo sve gledalce. Ja, svi u i tam pozdravljamo. Pozdravljamo gledalce i televizije Tata Brada i Fadilinog kanala, Fadila. Ja. Tako se zove Fadila. Ja, ima i Fadila live. Ima. Tu. Onaj, ja sam molila, imala je, eto, moj otac imao family u vamo Priljušićima, evo što smo gledali ovaj video, kad smo mi išli. Tu je negdje blizom bilo, ali ja nisam od toga doprla. I išao je čovjek na hađi, moju mater donio materijal. To je bio materijal za kata haljina, a sve ovako mogu u šaku stati. Ja molila svoju mati da dade sebi haljinu sa šijem. To mi je, a mene je bila životna želja da mi je, haj šešir, nije se to plaho, ali da mi je haljinu obuć. I mati je meni rahmeti dala to platno. Meni je žena sašila haljinu. Ali nema obuć haljine. Samo izvinjaj da mi doda neko moj telefon, sa njim kako mi stoji ovo na glavi. Ove ću vamo, u backstage-u. Ima i više tamo. Ja. Hvala. Onaj, samo sam imala želju, mola, i mati je meni dala, meni je udjer komšinka sašila na haljinu, ali ne dao otac obući haljinu. Da baš šta ti. Ne da. I nisam nikad ni obukla te haljine. Udala sam se vam, tu sam haljinu donijela. A imaš i haljina, vidim. Imam. Sad imam sve. A nemam želji. I kad smo išli tamo u Gradačac, kad smo nas pozvali ona, oni tamo, oni summit, što smo išli tamo, oni što imaju tamo one konje, ono, stvarno su ljudi onaj dočekali nas i te kočije imaju, ti fijaker, i obišla sam se da ponesem šešir. Ponijela sam sebi bila haljinu u torbi. Rekao, obuću haljinu i stavit ću šešir i oni meni kažu imaju konji, ispunit ćemo ti želju. Ali kad sam tam došla, konj je neki strašni, veliki, onaj, nisam smjela, a bio je Efendija tude. Dobro, opet. Ja, znaš, onaj, nije sad to pristojno, a da samo nije bilo Efendije, ja bi ušla u drugu sobu, obukla haljin i stavila šešir i sjela na konja i nek bude što god hoće. Eto. A eto, isto koja sam primjer sebi ispunila želju, ljudi su nas stvarno dočekali. Ovaj Gutija i Selam, im svi u tamo, ja tamo u Gradačcu, jel, tamo jest, selo, Jelče selo,
kod Gradašca i njihovu tamo onu strinu što je u Sloveniji, ali eto, ali opet kontam ispunili su mi želje. Doduše, tebi u zadnje vrijeme se te nekakve želje dosta, hvala Bogu. Sve hvala Bogu. Možda sam bila na pravom putu, jesi. Pa mi onaj... Jesi. To se, eto, Bog mi dao da mi se želje ispunjava. Evo sada pomijenim našim gledalcima, evo ovo je to mjesto, ovo je ta kuhinja gdje naša Fadila ovaj priprema hranu, starinska jela za svoje gledalce, znači to je to, ovo je to mjesto. Jesi. Ove tikve su iz tvoje bašte. Nisu, to mi je komšnika dala. Ovo, ja sam majke mislila da si ovo ti sam. Ona stjela da, ja sam sjela, ima i moji par komada. Ali ona mi je dala viče, haj kad imaju i mene, imaju tebe, nakupi bar sve. Čekaj, ovo je sad, ovo je jestivo, jel da? Jestivo, kažu da se pravi. Ja nisam pravila punjene. Ništa, kažu. Ja. Po, mene se kaže pohovatno, ja ima, more čurba, more. Da. Mora reći, lučak je čučno. Eto, to mi je poklon od gardena. Zato kažem čučno. Ovaj put, hvala gardenu. Znači, čučno je samo yes, tako. Pravi. Pogotovo ove dvije, gore su uz kuhinu, čini mi se, odlično. U paru. Jest. Evo ovako, malo prije, gledalci su imali priliku da vide emisiju koju smo malo, evo, snimali smo na vikendici gore. Evo, da, mislim, nije tu daleko. Nije, evo, nije gore, 15 minuta. Pješke, evo. Pričali smo o onom vremenu, prisjećala si se tako djetinjstva, mladosti i tako dalje. E sad, pričala si mi jednom, kad ste ovu kuću počeli praviti i kad ste je napravili sve to. Međutim, dešavalo se da treba ubaciti laminat i pločice, pa je tu bilo nekih ekscesa. Joj, pa ja sam to pričala u jednom videu, eto kad smo ovdje radili, renovirali, baš eto pri čovjekovu smrt rametli. U stvari, da, izvini što prekidam, samo kažem gledalcima da nam podsjetiš, došla su Medakovo kad? 82. E, ova kuća nije bila. Ne, uvijek je bila ograda, njiva. Je. Krenuli da pravi to. Pa ja, mi smo onaj, došao sam ja gore, gore u svekrvinu kuću, ja prošao si gore, vidio si moju svekrvu. Onaj, tako da smo bili gore 8 godina, eto, omnožilo nas, bilo je njiha sedmero, moji dvoje djeci, devetero nas bilo sedmero u kući, svekar viće, treba pravi kuću, treba onaj, on je nama dao sprat, da mi priljemo gore na sprat, a da mi pravimo drugu kuću jer ima još dva djevera. Međutim, ja nisam se čela s tim složiti, da pravi sebi kuću, ali nismo imali gdje. I tako, eto, da smo mi, onaj, on nama je svekar stio da pravi gore u svojoj, onoj, meraj, ali, i tako je da smo mi, bio je jedan stari djed svekrov otac. Imao svoju čirku sa sebom, eto, udavala se nešto, eto, nije mogla biti, haj Bože, koji svako. I tako je s njim ostala, Bika je umrla, njeha dvoje ostali. I eto, ovako, ako treba nešto poslušat, njeha mi poslušamo. Donije drva, sjeno kupi, svašta nešto mi smo slušali, ja i moj čuj. I tako da smo mi njega pitali, bilo nama da ovdje da pravimo kuću. Nek mu je rahmet u duši. Onaj, kad mi je došao Benjo i pjevu, stjela sam da naručim onu pjesmu što je Benjo pjevu od djedu, ali sam nešto smetnula. A ne, ozir, drugi put možeš. Ja, a drugi put ako bude. I ona, on je nama dao ovdje, mi smo napravili kuću. Onaj, kasnije nam je dao, pa smo napravili štalu. Eto, nismo mi njega baš toliko slušali, ne mogli da smo to sve slušali. Ali eto, ovo, ali bilo je neko poštovanje. Ja, bilo je neko poštovanje. I mi smo ovdje napravili kuću, i eto kad smo napravili, prišli, bila sam gore 8 godina. Onaj, znaš, kad priješ u kuću, ti si bio mlad, nisi imao nekog sad društva. Onaj, ko žene, ono malo starije, eto, hajde, nekog. I sad hoću da kažem, eto, mora sam tu i dužna u životu, da ispričam tu priču. Onaj, imala sam ovdje koni, evo i danas dani, umrle su tri su umrle. Eto, živa je još sve krva. Ovdje ova komšinka Nura, ona je bila ovdje jedna komšinka preko puta. Ona, ja sam toliko ona tu ženu volila. Ta je meni jedna žena u životu valjala, kako god bi ispričala, opet je više. Eto, pazila sam se s njom, onaj, dojde mi ovdje ispriča, ona meni svoj život, šta je proživila. Ona, ja bila je tu ko mlada, ali ja volim stare insane kad pojdu. Onaj pričat svoje živote i tako ona meni priča šta je preživila, svašta kroz život preživila, onaj, ja sam to nju ovako saslušam. I ona je mene pazila toliko i kad je onaj zaratilo, eto taj nesretni rat kad je bio, onaj, nisi imao ništa, nemaš ništa, ja ovu malu rodila. Ona je toga sebi valjda svega, ko stare žene, ona je to sebi što rekao, onaj nahunjeri, tamo napravi sebi zalihu, onaj,
Pa ne znam koliko mi je puta došla, kad je najveća kriza bila, ona dođe, meni donese ovdje pola flaše ulja. Donese mi finđan kavi, hajde popijemo, hajde onaj. I eto, ja sam se s njom pazila. Danas dani mi je žavo. Malo te ne uvijekuje svoje materi. Da, jednostavno. Eto, tu sam ženu, onaj, ostala mi je ta žena, eto, sad je to onaj umrla, ovo je sve prodato, druga se kuća pravi na ovoj kući, onaj. I e, tako ti to neko mora ostati kod ti valjadne u sjećanju. I ja kasnije kad sam onaj tu, eto, završilo se sve, stao u rat, nemamo vode, kriza je bila za vodu. Digo su vode bile po njivama, to je svijet, po fatu i odveo u kućama. I ja u sebe ovdje onaj jednoč kažem, čovjeku rekao, ja bi pitala o tu nježnu čerku, bi mi dala god da sebi iskopam vodu u njeznoj njivi. Kome god sam je to pričala, kaže, džaba pitaš, neću ti dati. Ja ne znam, ja neću, možda od toga biti ništa. Ja, nemoj džaba pitat. I ja jednu večer se spremim i toj njegovoj njeznoj čerki tamo na prelo. I upitam, bi li ti meni dala da ja sebi iskopam bunar, onaj, u toj tvojoj gore zemlji. Eno, kad smo gore nanišli, vidjeli smo bunar. Ovako ona meni kaže, ne branim ti, kaže, Fadila, kopaj ti god hoćeš. A ja njoj kažem, ja bih udaru u čošku da ti gore nju ne diram. Kopaj, kaže, ti god hoćeš. Ti si moju mater slušala. Dok je bila živa, mi to ne moramo nikad zaboraviti. A ja sam, Adnane, umjela, Boga mi, ne daju vodi. Ja sam umjela da nesem sebi vodi na večer, pa u noći. Kažem njoj, ugasi sijalicu, ja njoj prinesem vodi. Ja donesem i njoj prinesem. I dala mi, iskopala sam gor sebi vodu, dovela ovdje kući taj bunar. I eto onaj... Taj bunar dan danas je tu, i danas dan ima vodi. Onaj, eto, hvala Bogu, danas nam je prošao i taj gradski vodovod. Onaj, ali eto, ja to ne mogu nikad zaboraviti. Ta nježna čirka, eto, ja je sad smijem potpuno i obejaniti. Šemsa tamo, onaj, ovaj put ja je selamim nježnu muža, nježnu snahu Dinu. Ona mi je dala vodu, pa sam u nježnoj zemlji iskopala. I spasila me, toliko me ta žena spasila, da mi je olakšala život. I eto. Tu priču da ispričam. Kako je prije, a danas ne bi mi to niko lako dao. Ne bi, a svako je vikao, neće ti dat, nemoj džaba pitat, neće ti dat. Žena mi od prvi je rekla. Eto, od prvi mi rekla. I eto. Ja. Gledam ja svojim šeširima. A ti si obukao crveni. Ko da sam znao koja mi boja paše. Slučajno. Kad smo Mara i Lolo. Eto. Novo. E, reci nam ovo, prošlim pričama koje smo snimali, ajde, ispričala si nam kako si pogriješila muža u šopingu. Yeah. Međutim, to je se desilo opet. Pa znaš, onaj, kad živiš u nekoj zbrki, u nekoj hići, u nekoj neizvjesnosti, da ti ovu, da ti onu, nemaš ništa. Onaj, ti samo misliš kad ćeš ono sebi kupiti, da ti je, vidiš onog lijepo, da je i tebi, a nema šanse nikakve ni od te dobiti. Onaj, sad sam mu je pričala, nisi imao kupatila u kući, nisi imao ništa, ono, poslije rata bilo je ono katastrofa. Plate nema, firma ne radi. Imala sam tu omiljenu svoju kravu, koju danas dani životinju najvolim na svijetu. Onaj, i tako što sam se krparila da sam od nekog mlječena sabrala i gleda lijepimo pločice u Niši. Eto, hoću sebi ti neke kuhinje kupiti, neku tele tamo tranila pa da mi je sebi kupi kuhinju. Nemaš ništa, ni stolova, nemaš ništa. Taj bunar ti žena dovela, eto sad ko ima vodi, nemam se dopera. I onaj, kupili smo ovdje pločice i malo je pločica zafalilo, majstor je lijepio. Kaže, doće on sutra i doniće još od tu pločica. A moj čovjek Rahmetli išao tamo u Gradačac kod vas, nekom čovjeku, firmu je on neku imao, išao mu i neke te mašine popravlja. Išao je dva, tri puta. Dođe on po njega i... Jedan dan, kaže, on zvao me taj neki iz Gradačca, čovjek hoće da uđe neku mašinu šivaču, da mu popravim. On popravio te mašine šivaču, to je u firmi gor radio. Hajde. Onaj, ja njemu kažem, kuće sad kad reko, te, mi razvrli, ovdje nema se gdje ni sjest, nema veze, kad ja njemu mašinu brzo na stolu napraviti, on će ići. I budem dojde čovjek s autom ovdje, pri kuću. Pa onako mi je u faci bio koji moj čovjek. Jes bio stariji, ali onak su bili ono puni obojica. Slični su, lavo. Slični. Ide u šorcu bijelom potkošulja, a imao je novo bijel šorci potkošulju.
I oni došli tude u kuću, onaj, daj nam kahvu, hajde. Ja, tam sam ja u sobi u štali spremala, ovdje bilo sve iznešeno pić. Ta imala jednu sobu, sad što je nižna garaža. I kad sam ja ponijela kahvu, u auta su hauba otvorena. I vidim, on čovjek se zavuku rovi nešto. Ja sad kontam, to je taj čovjek što s njegova kola, pa ja neće moj čovjek raditi pod njegovim kolima. Ja idem s onom tabljom, ota ovdje, ovdje je bila stolica, a ovdje je čučnu nešto, ovdje pločice gleda, mjeri. Ja mislim moj mjeri. I ja spušćam onu tablju na onu stolicu i prst turim u jarak. Na čovjek je čučnu, pa kad muškarci čučnu, ono dol malo spanu, lače bude onaj jarak. I ja prst, ja sam zakrhala prst. Znaš kako je on skočio, meni je prst i odol još duže otišao. Čovječe, skočio, reko, dragi, reko, Bože. Ja na vrata, oni moj ide onda, šta je bilo liče? Če si ko bio? Kaže, uzimo nešto vam, ti sve da ti, da izvinjavi ljudi, narod, sve da ja prikuću. Ja držim ako od mene svoj prst. Isto ko da mi je ostao u njim. U onom jarku. O Bože, ja samo vičem, o Bože šta mi bi, o Bože šta mi bi, o Bože šta mi bi. Čuju se, vič oni moji, ajde ljevaj kahu, rekao ljevaj tam sebi, ja vam uštalo nešto kravi. Ne merem čovjeku više na oči Bog. Kom tam ja, Bože, šta li on sad misli? Da li sam od njega ogrebla? Ja strugnula je, kad je on ustao ne strugnulo. O Bože, Bože, dragi. Skonto je onda ja u kuću neću zbog toga. Valja, on je moj, njemu to brzo popravio, čim ja kupe on ono sve. Iznosim mu tamo onu halu, ja izvirujem mu šta li na vrata. Ode, čuj. Viče li moj, gdje ti bi tamo, kusi otišla? Dereko, krava sam nisam vam zapetljala pa polažim, ljevo ajte, tam pite. I ja sam šutila, nisam htjela čovjeku kazati. On nije saznao za to. Samo sam kontala, hvala Boga je daleko kad nije ovdje komšija. I prošlo je 2-3 mjeseca, mi pijemo kao, ma moram ja njemu kazati. Prošlo je vremena, hajde. 2-3 mjeseca prošla. Rekao, zajde dragi, znaš šta ima novo, šta? Rekao, vete mi se moram kazati. Šta je? Ona je rekao, čuješ da je dolazio iz Gradašca? Ja. Rekao, ja sam njemu turla prstu. U što? U što turla prstom će meni? Čekaj, gdje da ti kažem? Pote, i s njim. Rekao, tako je njemu. Kaže, on gledao mu je. Jesam stvarno, rekao, jesam bogan. Pa šta je čovjek, rekao, skočio i ja skočila. Ja sam njega mani ogrebla. Kako sam, on skočio, naš prst je ošao do... Gleda on u me, ništa mi nije rekao, šutio je, samo mi kaže, s tobom ne treba nikud ići. I ušutio. I eto, nije prošlo. Nije galamio. Ništa mi nije rekao. Ono, pa isti u potkošuljama, lakce bijele, čučnu, pa neće moj rovi tam po njegovim kolima. A moj rovi, on je što tražio, oni ga poslu, a oni ovdje čučnu gleda ovoj porčice. O, i eto. I eto umre i moj čovjek. I moj čovjek umro, prošlo je možda, pa nije prošlo 40 dana. Mi smo ovdje sjeli jest, ručat, telefon zvoni kućni. Kako ste, rekao, dobro je, kako ste vi? Ja sam poznala da je taj čovjek. Kaže meni, di je Zahid? Treba mi. Rekao, nema onaj Zahid je umro. Kaže on meni, jesi njegova žena, rekao, jesam. Nemoj mi kaže pričat, on će me, rekao, jest bogan. Kad je umro? Pa rekao, prije 15 dana, rekao, bila dženaza. A ja stvarno, poznala sam da je taj čuj glas. Rekao, jes Boga mi, aj ništa, kaže, izvini, primi moje saučišće. I na tome, ja. Da li je taj čuj, on je imao neku tekstilnu firmu tamo, dok je ne mogu više od njemu te standardne mašine popravljati. Onaj, znala sam mu ime, ali ne mogu ja uvidjeti, uvijek, može čuj živ. A poznat će on mene u tom gledu. No, poznat će on, no. Šutit će možda i smijat će se jer... Ma ja, hajde sad nebitno je to. Ja. Ime, ne imam potrebno. Ne, ja ću spominjem ime. Ako bude pozno, ako ne bude... Ma zna, kome je prst ošu. Jes Bog. To je sve slučajnost. Slučajnost. Sve slučajnost. I što ti kažeš... Kad to mene hoće. Baš što ti kažeš hoćete. Ja. I ono kad si čovjeka zamijenila dole u burovnoj kući. Ja. Šta je sa kafom se desilo? Nju, ja ti to ne mogu. Kako ću ti to? Hajde upakuj malo. Pa eto, znaš onaj, kad ovako radiš sve poslove, pa onaj, eto,
kako da kao, mora se održavati higijena, je li tako? Tako je. Ja. Tako mi žene to radimo, eto, čistimo se, brijemo se, eto, ovo, sve tako. Ona, ja sam se tu došla s njive i sredila, okupala se i umorna da mi je leć. Eto, ono, sve se sredi, higijenski. I ide moj čovjek, kaže, e, neko će nam doći na prilog, mamo priluđe. Kako je rekao priluđe, ja se snuždila da mi je spava. Doće, kaže, eto ti, oni meni rekli. Hajde, neki. I došli su oni tako posjedali. Ja ispekla kahu i sjela na dunavnu. A taj će meni čovjek, hej, Fadila onaj, što ti je čelava? Ja sam skočila, šta je rekao čelavo? Pa kaže, kahva ti je mlijeko i... Dragi, Adane, kad sam nisam unesvijestila. Pa Bože, rekao, Bože, otkud mi tako reče, što mi ne reče, di ti je mlijeko za kahvu? Što baka nisi mlijeko za kahvu? Ja, otkud ti je čelava. I eto onaj, sredne ti neki iz kasabi stižu. I, da Bog i sačuva. Samo. Jes Boga mi je to. Ali eto, štaš, taki je život. Da sam onaj kakva, rekli bi, ovakva je naka, ali eto. A kako je ono bilo kad ste hranila kokoš kroz onu rupu? Pa bilo kokoša. Motivno režba. Nije primio friždira. Nisu žene imale zamrzivača, nego nasadi neki kočka. Kočka, niko doješ kočka viče, prr. Puna gnjezda koča. Ja, leže kočke. Onaj, jednom sam materi popila jaja iz pod kočke i kaže, haj ponesi jaja, gleda da nam skuha. Kad sam skuli, sve pilići iskaču u vodi. Jest, svega mi jest. Pokupila jaja, cijeli sad jaja, prije sam rekao sad jaja. Sve pilići na moj vodi. Otad ja više, Ana ne ne voli kuhano jaje, kad sam vidjela njegdje po pileta, njegdje čitavo, njegdje. Onaj, a u nas bila stara kuća i bila veranda na onim betonskim stubovima, otac rahmetli napravio i sve go po podiju, podpiju, daske se sasušilo i ostalo šuplje. Tam je bio špajz, držali smo brašno suđe, a vam se hodalo u kuću. I mati zaviče, aj pošte kokušima, onaj, na žaku pižite, a mi odkudne rupe, dol naspijemo kokuša, dol dreka stoji. Jeste li položile? Jesmo. Pa kada ste išli, ja nisam vidjela. A mi kroz one rupe, samo, zađeš, samo zdjeluj kroz one rupe i položiš u kusima. Samo da gledalcima kaže da veranda, ispod verande su kokoši. Ja, dobile kokoši. Tako je to prije. Otac sam gledio okolo mrežu, staviju, dole je puno kokoša. Viče, mati, na ograj sad ćete remoti od dana bihitali kokošima, pa inako si na kokošima. Ha ja. I eto, bilo je i na stotinu. Ma, bilo je kako, pa nije, sad kada nisu žene imale. Sađivali se pilići. Ali ono što si nam pričala, kad se kokoši ganjale za... Za pohode. Ja, kako je ona sad znala koja je kokoš? Sve je znala svaku ugla. Isto ko što sad čoban kaže ima 500 ovaca, svaku ovcu zna u glavu. Ja ne mogu da vjerujem da je to istina, a istina. Sve ona riba, ona grahurka, ona bjelka, ona crnka, sve zna u glavu. Zna kad je koja pronijela, kad će koja nakvocat, sve ona to zna. Sve zna. Ja jednoš kažem bratu, kamara je kokoša, mati oša na pijacu. Te rekao, hajmo mi sebi jednu ufat pa ispeć. Pa ne smije niko zaklat. Onaj, nismo smijeli zaklat. Bo jebo da jednom pojedeš pečeno pile, uvijek pomalo, kako pomalo, treba. Pomalo, ja. Onaj, žene kad neki hoći, idi ganjaj kokoš, ti ufatiš, kaže nije otao da juče pronijela. Sve znala, svaku kokoš u glavu znala. A ona huda viče, aha, pusti je, žavot, ja ti pao ganju, bilo neki šupa, kokuće, košova, hambarova, moraš mude zavući se, mude zavuj se. Ona, taki ti je život pribio. A sad zamrzivač izvuci, špore, speci, teško. Ja sam se umorila, postarala mašinu veša, ja sam se umorila. Skini ga na mene šešir. Ruće. Ruće, a meni nije. Ruće. Još ja kolo vodim, a nije mi ruće. Mogu reći samo svaka čast onome ko ovo može da nosi. Ruće, stvarno. Ovaj dušo je modni detalj. Oni su lijepi, slomnati. Kod javni je zrak. I eto, tako ti je to, dragi, drago djete, bio život. Ono, je svakako bio. Prije su žene znale kokošku opipa i zna kad će sniti ovaj. Bez Boga mi. Sve jednu po jednu, kaže ova će snit na povodnje, ova će umrat, ova će sutra. Nisi nikad mogu ni jajeta ukrast. Znači, što bi mogu nešto... Ma, nikad, sve zna i znaš šta radi, imaju dva koca. Otak što će snije, pribaci i unik otac, a ovaj što neće ostavi.
I sad ona zna kako će biti jaja, koliko je kuki. Znači, ne možeš sakriti ništa. Ma ništa nisi mogu sakriti. Ništa. Sve se pobrodilo. Moram, evo, kad smo kao životinja reći da evo Fadila ima i kućni ljubimce u sami. Samo ne nesu jaja. Imaš sad s kim pričat kad sama. Kad su tvoji ovaj... Sam je to plavo ljubitelja, ali to vam moja nabavila. Rekla sam, kad se budeš udavala, ovo će prvo ići tebe naprijed. I ovo ću nositi. Biće ruho. Ovo ide prvo tebe, pa onda ti za oti. Fadila moja, hvala ti puno. Hvala je to i vama. Što si i mene nasmijali tamo oni u backstage-u i gledaoce. Falo nam je. Rekao sam ti da gledaoci pitaju kad će novi serijal. Pa evo, dok malo još pripremimo, dok se malo još nečega sjetimo, biće. Biće. Biće onaj... Znaš kako je u nas jedan u šema bio čovjek onaj, netorek me rame duši umruje. Onaj, tako te ubijedi i mogu slagat da ti isto ono povjeruju to istina. Ja tako? Tako ti mogu tvrdit. On je pravio kuće, jednom spavao s krova i ovi zavikali, hej, spade, kaže, dođe, da vidite šta je sa njim. Ti kaže, spade s krova, kaže, nije, ja ovako ustajim. Ona je krčio njivu i obuo se. I došao u mom ocu, kazuje, kaže, obuo sam se, onaj, ali neću ga onaj vadit, evo ga propupu na proljeće, pup, kad izide, vidit ću šta je kruška ili jabuka, pa da mogu prikaliti. I ti sad gledaš u njega, kaže, to je istina. Sijeo kada je sa svojom ženom gundave na njevi i Tito našao u avionu, njemu mahu ozgu. Jo, jo. I ti sad skontaj da je to istina. Koga je Tito mahu i eto. Na toliko je visini. Toliko je visini, da ga je vidio dole, da sije bundave, kamene. A eto, čovjek je bio jednostavno, mogu ubijeti u laži, sad. Pa mogu ubijeti, to i ti gledaš. Kaže, ošao tamo preko Bosni, pravio kuću i... Onaj, bila jaka zima, kad je ota na Bosnu, smrzla Bosna, nije mogu prići. A ja kad vratim se, čujku, daj mi fenjer upali. I kaže, ispod leda, priplivu u Bosnu s fenjerom, prišao vam na ovu stranu. Sa fenjerom? S fenjerom, fenjer gorio u vodi. Viš koji neka dobro i ostane istorija, pričao se. A jo. A posebno na ovom dijelu ovdje. Jo. To je bio jedan čuveni čovjek. Eto, nek me rame duši umro. Onaj, ali tačno ti ispriča, ti gledaš u njega istina. Da je trn propupo u ruci, naprosto. Kako kažu, ženu priko vode bi priveo. Ja. Hvala ti. Sako volj da vidim opet. Eto, hvala i vama. Želim ti puno sreće, ovaj. Vidim, ide tu tebi. Ude uzlazna putanja što tiče kanala i samo ono ti je odlično. Zamisao. Pa eto, onaj, mi nekako najbolje nam ide kuhinja. Eto, bude i nekako i ugodno skorisni. Ma jo. Što smo pričali. Što god radimo korisno je. Da. Uglavnom, evo ridu, nije nica džaba. Jel da? Pa eto, znaš ako ide. Pa jo. Pozdravljamo vas iz Medakova. Evo, će ti koga pozdraviti? Pa eto, pozdravljam sve to. Svoju djecu, komšije, vas, ude što ste mi došli, puno vam hvala. Eto, i svihu, eto, sve dobre ljude. I dobre i nedobre. Pozdravili. Ćao. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.